izgleda da su mnogi ljudi kod nas još uvek na nivou 50. godina, budući da se imena luda nalaze svuda. Bilo kako bilo, ti prvi potpisi nazivali su se Taki. What about the union? I don't want to talk about those guys. These guys are making a lot of money, man. I think you should be down with this. Drugi korak u razvoju graf umetnosti bili su takozvani tagovi, dakle prilično jednostavni potpisi iz kojih su se ipak kasnije razvili pravi grafiti. Graf art vezan je za podzemnu železnicu, a svi pravi graf artisti tvrde da su zidovi samo vežbanka i priprema za ono što sledi, pravi izazov, a to je oslikati voz koji je neprestano u pokretu. Najznačajniji likovi ovog pokreta koji je počeo 70. godina bili su Blaze, zatim Phase 2 i Coke 2. Što se tiče stila koji je poznat pod nazivom Wild Style, ne zna se tačno ko ga je izmislio, pretpostavlja se da je u pitanju Phase 2. Međutim, ne postoji ni neka tačna definicija čitavog ovog pravca. Neki smatraju da je osnovna karakteristika Wild Style-a to što se ne može lako pročitati. Drugi smatraju da je u pitanju izvlačenje linija, koje je prilično neobično. Bilo kako bilo, on ima jako veliki broj poklonika. Prvi grafit, takozvani Peace, smatra se da je uradio čovjek pod imenom Super Cool 223, a inače smatra se da je on izmislio takozvanu duplu liniju. Verovatno ste primetili činjenicu da veliki broj graf artista pored imena ima i broj. Ovaj broj označava broj podzemne železnice, odnosno voza koji su oslikavali. Dakle, svaki od njih imao je određenu liniju na kojoj je radio i to u večitom strahu i bežanju pred policijom, budući da je ovaj sport bio prilično kažnjiv. Graf art ni u Americi, ni u ostatku sveta, pa ni kod nas do sada nije shvaćen kao pokušaj mladih ljudi da u sivilo i nakaznost betonskih zgradurina unesu po nešto boje i po nešto lepo. A nama se čini da je ipak to njegova prava suština. Vi ste verovatno navikli da ja svoje goste predstavljam, međutim, budući da je ovo specijalna situacija i specijalna prilika, ja mog današnjeg ne mogu da predstavim, budući da je on graf artist. Mi se nalazimo na jednom sasvim neobičnom mestu. Ovde prolazi jako mnogo vozova i jako mnogo ljudi koji rade grafite. O čemu se tu radi, stvari? Radi se o uličnoj umetnosti. Nameravate li vi da sledite stope vaših, pretpostavljam, uzora iz Sjedinjenih Država koji su, zahvaljujući graf artu, postali neko i nešto? Pa dobro, što se tiče toga, grafiti su i krenuli u Brooklynu 70. godina. Znači, taj deo New York i sve to. Znači, tamo su krenuli grafiti, mi nismo imali prilike da vidimo ranije to. Znači, gledali smo po filmovima i onda je krenulo sve od jednog dečka u ovom gradu koji je počeo da crta sve živo i onda nam je zadao domaći zadatak, nama se to svidelo, upoznali se, naučio nas je dosta stvari već godinu i po dana i još uvek učimo naravno, ali eto pokušavamo da oslikamo grad koliko toliko s ovim našim znanjem. Reci mi, da li bi bila dobra ideja da svi ovi naši sivi zidovi postanu ovakvi? Pa naravno, to je ideja već odavno. Znači, svi ovi zidovi će biti iscrtani kroz 2-3 godine. Drago mi je što su, da kažem, klinci, dobro, 2-3 godine mlađi od mene, stariji, nije ni važno. Svi su počeli da pišu, što bi rekli ljudi, brza slova, tagove. Znači, još uvek se uče, imaju starije ljude za uzore. I vidio sam, dosta pokušaja od klinaca, sve to dobro, samo moraju još da uče, da napreduju i da žele da rade.
je potrebno spreja za jedan ovakav grafit kao što je iza nas? Pa na ovaj grafit je istrošeno prilike nekih 7 sprejeva. Ovaj grafit ovde smo radili Joce i ja, a ovo ovde One Love i ovaj lik, to je lik moje devojke i uradio sam i graf za rođendan 18. Znači ovamo ovom ćošku će trebati da ide moja faca i ovde neka divota, šta ja znam. A tamo preko puta grafit Caf je radio dečko koji se zove Kobolt, ja mislim da je iz Nemačke ili Poljske, nisam siguran. Jedna stvar me interesuje, da li grafiti moraju da budu tematski? Pa pazi, mislim, ja preko grafita kao i preko muzike, razumeš, izražavam svoju ličnost, svoje osjećanja, isto tako i na grafitu, znaš. Mislim, kad crtam skicu kući, razumeš, razmišljam već kakva će bude na zidu i šta treba da predstavlja. Znači, svaki grafit ima neko svoje značenje. A koju poruku nose tvoji grafiti? Pa ne mogu sad ti nabrajam. Stani pored zida pa pokušaj da provališ. Zbog čega su mnogi grafiti prilično nerazumljivi? Zašto ne mogu da se čitaju dobro? Pa pazi, na primjer naš moto je da skice crtamo po tagovima, znači napišemo tag i uveličamo slova i ubacimo još neki trip. Znači svako ima svoj način pisanja tagova, svoj stil, farbanja, crtanja, neko crta 3D, neko crta, ne znam ja, likove, razumeš, svako ima svoju dužnost, u inostranstvu ima i po 15-20 likova koji su u jednoj ekipi, znači verovatno one ogromne grafite koje gledamo po filmovima preko celih zidova radi oko 20-30 ljudi, razumeš? Svako ima svoj posao i to ti je to. Kod nas postoji 5 ekipa. Pa ne postoji 5, otprilike 5. Neću da ih nabrajam, nek sve to ostane anonimno, ali Vi ste AGC, šta to znači? ne, to znači Anonymous Graffiti Crew i tako će ostati od početka do kraja. Zbog čega graf artisti ne žele da se slikaju? Da li je to neka vrsta kodeksa, nepisanog pravila ili nešto drugo je u pitanju? Pa pazi, u inostranstvu se leži u zatvoru zbog ovoga, razumeš? Zato što je to navodno uništavanje državne imovine, a mi ćemo ostati ovde anonimni zato što je to ovde tek sad krenulo, razumeš, nikome nije ni poznato još toliko i moramo da budemo anonimni, da se ne razumeš, lepši osjećaj kad dođeš do grafita i ne znaš koga je radio, zamišljaš lika kakav je, a samo gledaš njegove radove i ništa više. Kako reaguju ljudi na vašu umetnost? Pa prilično fino, ima ljudi koji su agresivni kada vide da prskamo iz spreja, a većina je oduševljena radovima. Da li sprej uništava ozon? Ne, nama baš lepo miriše i volimo da udišemo miris spreja. Da li su grafiti nužno vezani za hip-hop muziku? Pa naravno, hip-hop kultura predstavlja 3 stvari, to su breakdance, rap i grafiti i dobro, DJing, znači to je jedan veliki deo hip-hop kulture i to će i ostati.